Pevačica Marija Šerifović promenila je navike i korigovala ishranu. Pitali smo je kako napreduje dijeta i koliko još kilograma želi da smrša. Nedostaje mi još malo, još nekih 3-4 kilograma, ali ono sad na sva zvona govorim o tome zato što se samo time bavim i to me onako poprilično opterećuje i nervozna sam poprilično zbog toga, ali dobro, okej sam i zadovoljna. Mnoge javne ličnosti žale se na strogoću nutricionistkinje Ane Petrović. Međutim, Marija se ne slaže sa njima. Ja uopšte ne umanjujem, zapravo ne želim da umanjim njenu strogoću. To je zapravo i ispravno, jedini ispravan način, zato što ne postoji lak način. Nema lako, ne može lako, ne može brzo. Tako da svi ljudi koji imaju problem sa Aninom strogoćom, ja se sa time ne slažem i kategorički tvrdim da je to pogrešno, zato što način na koji se menjaju navike može samo da krene odavde i na 3-4 sati, nikako drugačije. Sve ostalo su izgovori, pronalaženje, ne mogu zbog ovoga ili ne želim zbog onoga, tako da to je to. Marija nam je otkrila da mali broj ljudi sa estrade dobro radi svoj posao, a da se većina samo naziva pevačima i menadžerima. Osobe koje se nazivaju, hoću se ugrizem za jezik i ne vredi, kao biram reči. Osobe koje se nazivaju bilo umetnicima, bilo pevačima, bilo menadžerima u današnje vreme, to je izuzetno širok pojam. Biti menadžer ne znači samo javljati se na telefon i čekati svoj procenat koji će doći u ponedeljak na vrata. To je daleko ozbiljnija stvar. Isto tako znaš i sama da nije interpretator vrlo jednostavna stvar otići, pevati, snimiti bilo kakvu pesmu koja traje 3 dana, 5, koji jogurt ili ne. Tako da to su dosta kompleksne teme o kojima možemo jako dugo da razgovaramo i zapravo slobodno mogu da kažem da od 100% svega što ima veze sa estradom možda maks 10% zaposlenih ljudi svoj posao radi kako treba. Šerifovićeva nam je ispričala da uveliko sprema novi album, ali da ne žuri u izboru novih pesama. Ja radim na tome zaista onako kvalitetno, neubrzano zato što je to prvi album posle 2014. A posljednja pesma je izašla, evo sada će u februaru ili martu biti 4 godine. Tako ne žurim jer želim da to sve bude piko belo i uopšte nemam ideju da sad ima 6, 8, 10 ili 12 pesama, bit će ih onoliko koliko ih ima pravih.